Osjećaš li već bol u svojim koskama? Ti si grafit što se sam u sebi lomi i dijamant kad se na tebe okomi sav zlatno-crveni gnev zemaljskog žara. Belina oduvek tobom je protkana. Osjećaš li sećanja pod lažnim čelom, neki stvarni život pre ovog rađanja, ili prosto lutaš po prostranstvu belom, živeći samo kroz moja nagađanja? Zanemari svoje slepilo, svoj stid. Drhtiš mi pod rukom, shvati, sve je lako, ovde stvari često idu naopako, ubodom u oko darujem ti vid. Kad prašina crna preko čela pređe, zenom probušenom moći ćeš da čuješ, da ti nad očima mirno lebde veđe, ne znaš ništa, a već živo mi deluješ. Dremeš prekinući ti grebanje grubo, što svaku misao hoće da zagluši, olovka hartiju ujeda bezubo, na glavi se tvojoj otvaraju uši. Sveđa slivaju se krajevi tvog nosa. Stvori sebi grlo, diši svetlost dana, dok sa gole glave izrasta ti kosa srcem drvene olovke očešljena. A jedno mirno, mekano i mlako. Zalutala ptica, senka, žeđ ukusna, otvaraće ti se pod nosom polako i tako nastaće tvoja gornja usna. Smejaćeš se tiho, nežno, podrugljivo. Tuđa ruka opet dodirnuće cvetom sve to što u tebi mrtvo je i sivo. Zauvek čuvaćeš bol svog nastajanja. Proslavit ćeš svoje sličnosti sa svetom, drhteći u večnom strahu od cepanja. Hvala.